U krugu Fabrike namenske industrije Sloboda u Čačku danas je mirno. Prilaz fabričkom krugu posle serije eksplozija i dalje nije dozvoljen. Dokle se stiglo u istrazi o proceni štete i nastavku rada fabrike, izveštava Vukica Lazović. Ja se nalazim trenutno na samom ulazu u fabrički krug kompanije Sloboda. Kao što vidite, mnogo je manje prisustvo pripadnika MUP-a, dakle situacija je malo relaksiranija. Ljudi i meštani koji u neposrednoj blizini ove fabrike žive se polako vraćaju u svoja domaćinstva. Oni su naravno bili iz bezbednosnih razloga evakuisani tokom noći kada je izbio požar. Tri vojna helikoptera koje su juče gasila požar vratila su se jutros od 10:15 ponovo traje akcija dogašivanja tinjajućeg požara i kada taj požar bude u potpunosti ugašen, tek onda ulaze demineri koji će utvrditi da li postoje još neke neeksplodirane naprave, a za njima ulaze vatrogasci i potom kada situacija bude potpuno bezbedna, utvrdit će se šta je uzrok ovog požara i kolika je tačno procenjena šteta. Ono što mi sada nezvanično saznajemo jeste da je juče ministar Stefanović, koji je boravio ovde u kompaniji Sloboda, kazao da do požara nije došlo zbog požar nije izazvan artiljerijskom municijom, kako se to spekulisalo juče tokom jučerašnjeg dana, već da su bili u pitanju elementi za sklapanje upaljača. Da li je to baš tako, reći će nam naravno istraga, a što se tiče procene štete, juče je predsednik Vučić u svom izlaganju rekao da je negde procenjena šteta oko 2 miliona evra. Što se tiče radnika, oni će se najverovatnije, ukoliko bezbednosne procene to pokažu, vratiti na posao u ponedeljak, jer ni jedan pogon nije oštećen. Sreća u nesreći je to što je ovo skladište gde je došlo do požara udaljeno od fabričkih pogona, ono se nalazi u podnožju jednog brda, tako da što se toga tiče nema razloga da se radnici ne vrate na posao, ali naravno posle bezbednosnih procena. I ono što moramo da kažemo, što Čačani onako vrlo često postavljaju pitanje, da li je vazduh čist, da li je bezbedan, Zavod za javno zdravlje Čačak je izdao saopštenje u kome kaže da njihove merne jedinice koje se nalaze na par kilometara od same kompanije Sloboda pokazuju da nema opasnosti, dakle nema povećane koncentracije sumpor dioksida, azot dioksida i čađi u vazduhu i da je vazduh donekle, da je, što kažu, bezbedno disanje u Čačku. Međutim, moram da primetim da s obzirom na to sa koje strane duva vetar, nekoliko puta tokom jutra se osetio snažan miris paljevine i čađi u samom centru grada. Eto, toliko za ovo uključenje i kao što smo rekli, sve detaljne informacije znaćemo onda kada budu ekipe ušle u fabrički krug i kada budu procenile prvo da li je bezbedno, a potom će se utvrditi naravno uzrok požara i tačna šteta. Okay,